gledajte, Zoro je ovde! Zgrabite ga! Neko je morao da se pobuni protiv guvernerove surovosti. Kapetane Ramon, dobrodošli u Los Angeles. Čudesni Zoro. Otvorite! Kasnite sa plaćanjem poreza! Žao nam je. Naši usevi su propali, novca nemamo. Izvlači se sa izgovorima, jeli? Pretražite kuću. Ovo je sve što imaš! Rekao sam da nemamo više novca. Onda ga zadrži i gubite se odavde. Ja imam svoje naređenja. Zapalite baraku! Ne, molim vas. Brzo! Moram da obavim svoju dužnost! Zoro! Čuo si vojnika, amigo. Brzo. Si, si, idemo. Amigo, možda želiš i njihova kola. Tu je dovoljno novca da sebi možeš da napraviš novu kuću, zahvaljujući njegovoj ekscelenciji. Si, Zoro, gracias. Pusti me! Svakako, ne želim da te zadržavam. A sada, lopove, pripremi se za borbu! Drugi put, amigo. Tornado! Napred! Ekscelencijo? Don Carlose, shvatio sam da se ne slažete sa mojom kaznom prema Don Heraldu. Don Heraldo je dobar čovjek. Oduzeti mu svu zemlju samo zbog nekog nesporazuma. Nesporazum? Pokušao je da me spreči da obavim svoju dužnost. Ekscelencijo, vaša vojska je napala starosedeoce koji žive na svojoj zemlji. To su paraziti. Gori su od pasa. To su ljudi, ekscelencijo. Ja mislim da je Don Heraldo učinio ispravnu stvar. Zaista, takvo mišljenje će da te košta zemlje, Don Carlose. Ekscelencijo, ne možete! Mogu, već jesam. Imate jedan dan da napustite Monterey, Don Carlose. Vodite ga. Ne, ne možete to da učinite, ne, to nije u redu! A sada, drugi poslovi. Imaš li izveštaj o prikupljanju poreza u Južnoj Kaliforniji? Ne! Ponovo taj Zoro! Dosta mi je tog maskiranog zlikovca! Kapetane Ramon! Da, ekscelencijo! Ovo je tvoj novi zadatak. Da nađemo čašu za finog narednika. Dođite da popijete finu, hladnu limonadu. Bernardo, natoči jednu čašu za narednika Garciju, por favor. Krigle su tako teške.
Don Diego, da ste samo malo više lenji, padre bi mogao da vas greškom sahrani. Moje privilegije imaju svoju cenu. Moram da razmišljam umjesto mnogih ljudi. Priznajem da vam dobro ide. Samo jedu na brzinu. Krenuo sam u presidio. Zoro još uvijek pravi nevolje, a guverneru je dosta toga. Šalje novog komandanta oblasti, kapetana Ramona. Stoj! Hej ti, ljudi su gladni. U ime njegove ekscelencije guvernera, oduzimam tu hranu. Ta hrana je za misiju, senjor. Nevaspitani psi, usuđujete se da protivrečite. Držite ih! Nemoj mi reći da vas taj Zoro još uvijek gnjavi. Mislio sam da ste ga do sada već strpali u tamnicu. Kao da nisam pokušavao. Kad bi samo na kratko ukrstio mrtve sa tim čovjekom. Ali taj bandit je kao duh. Napadne pa nestane. Sipaj još, ajde, požuri, žedan sam. Zašto još uvijek trpite tog čopavka? Vjerovatno iz sažaljenja. Jednom je spasio mog oca od bandita. On je pravi heroj. Tako je zaradio te ožiljke. Ha! Ti ožiljci nisu ništa prema onome što ću napraviti Zoro kada uhvatim. Ja ću ga! Evo ti! Evo ti! Santa Maria! To je kapetan Ramon! Izgleda da ima zarobljenike. Da, sirotani. Nadam se da će da ga zadrže dok se ja ne ošunjam natrag. Adios, amigos, adios! Svi znate zašto sam ovdje. Oblast Los Angelesa je postala sramota. Vi brukate ime i slavu njegove ekscelencije guvernera. Kakav jadan primjer vojnika. Naredniče! Gospodine! Kasnite! Gospodine, ja sam... Tišina! Ne samo što kasnite, nego nemate ni uniformu. To znači da ste ostali bez plate za ovaj mjesec. Gospodine, ja sam... Tišina! Ili ću da vas izbičujem za primjer ostalima. Da, gospodine! Razumem, gospodine. Odmah ću da učutim. O, bando raspuštena. Nije čudo što Zoro pravi budale od vas. Još gore, što se nepoštovanje prenelo i na seljake. To danas prestaje. Kapetane, imajte milosti. Ovi ljudi rade za misiju. Ako morate da bičujete nekoga, bičujte mene. Ne iskušavajte me, padre. Oterajte tog fratra. Neka ovo bičevanje označi povratak strahopoštovanja u oblast Los Angelesa. Kapetane, pogledajte! Zoro, ovdje je! Kapetane Ramon, dobrodošli u Los Angeles. Šta čekaš, brbljivče? Uhvati ga! Daj mu da pobegne! Pošaljite ljude na zid! Gracias, kapetane Ramon. Činite da se bandit osjeća posebno. Nažalost, moram da prekratim ovo. Tornado!
ni koraka dalje. Imam vašeg dragocenog kapetana. Otpadniče, ja ću te. Predlažem vam da idete. Odmorite se negde. O kapetanovom trošku, naravno. Ovo nikada nećemo zaboraviti, senjor Zoro. Vidiš, zar nije ovako mnogo prijatnije? U napad, budale! Napadnite ga! Moj posao ovde je završen. Hasta la vista, amigos. Taj pogani kriminalac, osvetit ću mu se. Koliko još? Još samo nekoliko milja. Hacijenda je odmah pored Los Angelesa. Kad pomislim da moj muž, veliki Don Carlos, mora sam da upravlja kočijom. Ako te vide tvoji poznanici... Videće čoveka. To je više nego što ujutro vide u ogledalu. Videće čoveka koji je izgubio svo svoje imanje. Da li bi bolje bilo da sam izgubio svoj ponos? Neko je morao da se pobuni protiv guvernerove surovosti. Sar si to morao ti? Guverner je uzeo sve što smo imali. Naša jadna deca. Evo ti! Molim te, Niko, mora li tako glasno? Skloni se sa prozora. Jednoga dana, ali ne sad. Ako bi njegovoj ekscelenciji napisao izvinjenje... To ne bi pomoglo. Guverner koristi svaki izgovor da bi prigrabio zemlju i moć. Najbolje za njih je da odu što dalje od San Francisca. Da jašem skroz do Camino Reala. Hoće, tamo je milion stepeni. Nije me briga. Moj stari prijatelj Don Carlos Pulido stiže danas. Hoću da ga ispratiš. Pobunio se protiv guvernera i izgubio je celo imanje, osim male hacijende u našoj blizini. Tako hrabar čovek zaslužuje da ga bar dostojno dočekamo. A meni se čini da je trebalo da drži jezik za zubima. Na noge, lenjivče! Zar da moj sin bude tako bezosećajan? Smiri se, oče. Zar bi više voleo da budem bandit kao Zoro? Zoro radi ono što bi većina od nas volela. Iako bi me to koštalo, više bih voleo da budeš kao on. Da, to bi nam baš mnogo pomoglo. Odlazi! U redu, idem. Moramo da mislimo na goste, a ne na sebe. Opusti se, Bernardo. Moj otac ne bi znao šta da radi kada ne bi vikao na mene. Gospodine! O, naredniče, da li su svi obavešteni? Da, gospodine. Nagrada 100 zlatnika za ono ko uhvati Zoroa, kao što ste naredili. Odlično, taj razbojnik će da plati zbog svojih nedela, a ja ću lično da pokupim tu nagradu. Za kapetana Ramona, neka ima više sreće sa tom nagradom nego sa svojom vojskom. Diego, prijatelju, kako to da si budan? Jedva da je podne. Da, to je tako neljudski. Moj otac me tera da jašem po ovoj vrućini da bih se sastao sa njegovim prijateljima. Pusti to, Diego! Zabavljaj se sa nama! Znate kako je, džeparac mora da se zaradi. Osim ako ne uhvatiš tog Zoroa i stekneš svoje bogatstvo. Jesi li čuo za tu nagradu? Nagrada? Za Zoroa? Kapetan Ramon nudi 100 zlatnika onome ko uhvati Zoroa. Možeš li to da zamisliš? Moje delo košta toliko. Možda, kad ne bi toliko smrdelo. Juriti bandita za novac? To liči na posao. Fuj, posao. Da, prijatelji. Nadajmo se da ćemo živeti bez obaveze da ikada učinimo nešto važno. Trenutak. Da li je to zaista ono što želimo? Meni pada na pamet i hrana.
ali naše prijatelje moramo umereno da hranimo. Moj je red za prozor. Hajde! Bilo je krajnje vreme. Šta misliš, ima li tamo vukova? Ne budi takva beba. Ovdje verovatno ima samo kojota. Vidiš, eno jednoga. Ne bih rekla. To nije bio kojot. Jaši Bernardo, ja ću odavde da učinim šta mogu. Skoro da smo stigli u Los Angeles, draga. Pogledaj, stiže mladi konjanik. Hej, Don Carlos Pulido. Ja sam Don Diego de la Vega. Diego? Mali Diego? Karamba, kako si porastao. Posljednji put kad sam te vidjela bio si manji od mog Nika. A ovaj fini dečak je... Šta je ovo? Ako misliš da sakriješ novac od bandita, uvo ti nije najbolje mjesto. Wow! Verovatno se ni ne sjećaš moje ćerke Luize. Nisi je video od kada ste oboje bili u pelenama. Majko! Da, verovatno je tako. Oče, Siva kaže da bi trebalo da nastavimo. Misli da u blizini možda ima bandita. Gde? Gde? Brzo, Carlose, hajdemo. Polako, siguran sam da smo bezbedni dok je Don Diego ovde. Držite ih. Uzmite njihov novac. Niko ne sme da pobegne. Natrag. Heroj! Ha! Vidimo se! Derište jedno! Ja ću... Kapitane Ramon, ovaj sluga javlja. Don Carlos Pulida i njegovu porodicu su napali banditi. Don Carlos? Ha, to ime mi je poznato. On je izdajnik. Ako bih mu pomogao, guverner ne bi bio zadovoljan. Mislite, ništa nećemo da preduzmemo? Ako Don Carlos ne podržava guvernera, zašto bi guvernerova vojska pomagala Don Carlosu? Neka banditi učine šta hoće. Ali tamo je i Don Diego. On je moj prijatelj. Nije me briga. Niko! Smeni se prašine, banditu. Dosta! Neka se niko ne miče. Bacite oružje, senjor. Ne plašim vas se. Vi ste hrabri, senjor. Ali, zaboravljate da niste sami. Svinjo kukavička. Platit ćete zbog te uvrede, senjor. Zaista? Zorro. Gospodine. Šta? Kažeš da je Zoro tamo? Glupi slugo, zašto to prvo nisi rekao? Naredniče, odmah osedlajte konje. Svi neka uzjašu. Idemo. Zoro, otpadnik. Zoro! Imaš još jedan metak. Odluči se koga se više plašiš.
Njih ili mene? Hajde, hajde! Odlično! Držite ga! Evo. Karamba! Zoro, pazi! Stani, ti veliki! O, bravo, dečače! Vidim da je vaš sin nasledio vašu hrabrost, senjor. A vidim i da je vaša ćerka nasledila svu lepotu od vaše žene. Pogledaj, Siva, ovo je stvarno jak konj. Izvinite zbog ove nepristojne dobrodošlice u Los Angeles. Ja sam Zoro, a ovo je moj konj Tornado. A ko ste vi? Don Carlos Pulido. Ovo je moja žena, Donja Catalina. Očaran sam. Moj sin Niko. Dužan sam ti, amigo. I moja ćerka Luisa. Hrabra je koliko i lepa. Molim vas, da li uvežbavate te rečenice? Zavisi. Da li uspevaju? Možda malo. Luisa? Tvoja majka je u pravu. Ja sam čovek sa poternice. Za sve vas je najbolje da zaboravite da ste me ikada videli. I ne brinite zbog tih bandita. Uskoro će da stignu vojnici iz prezidija. Stigli su! A ti si uhapšen, Zoro. Raširite se desno i levo. Hoću da uhvatite Zoroa. Zoro! Drago mi je što ste bezbedni. Za sada, adios. Sada je u zamci. Da, pogodak! Šta? Zgrabite ga! Zgrabite ga! Zdravo, amigo! Oh!
uradi ono što mislim. Ovo će da bude sjajno. Zabavni ste, ali moram da idem. Hasta la vista. Za njim! Za njim, budale! Brže, ljudi, hajde! To se neće dogoditi. Terište, pomogao si otpadniku da pobegne. On nas je spasio. Ne za dugo. Uhapsit ću celu porodicu. Molim vas, kapetane Ramon, zar želite da se sazna da je osmogodišnji dečak zaustavio ceo bataljon? A ko si ti? Don Diego de la Vega, kapetane. Moj otac, Don Alejandro, je poklonio ovu zemlju vašoj komandi. Uveravam vas da je guverner bio veoma zahvalan, a ovo su prijatelji mog oca. U redu, ovoga puta ću da budem blag. Naravno, očekujem izvesnu sumu. Zahvalnost. Naravno, kapetane. Kada moj otac čuje kako ste savladali ove bandite, bit će vam veoma zahvalan. Mislio sam na... Hranu, piće. Naravno, kapetane. Odvedite ove bandite, a ja ću da se pobrinem da vašim ljudima večeras bude isporučena prava gozba. Sjajno! U redu. Naredniče, okupite te bandite. Još uvek nismo završili. Izvinite zbog ovih nevolja, Don Carlos. Možda nisi neki borac, ali pričaš kao pravi diplomata. Šta je to tako sjajno? Bar nisi u zatvoru, grubijane. Suviše ste dobri, Don Carlose. Bernardo, preuzmi kočiju. Don Carlos će na konju da uđe u Los Angeles kao što priliči jednom konjaniku. Omiljena bluza je uništena. Ekselencijo, jeste li sigurni da je to mudro? Oduzimanje zemlje misiji nije popularan potez. Misionari su imali svoju priliku, Adolfo. Uzeli su najbogatiju zemlju, ali nisu mogli da je odbrane. Naša vojska je to učinila, pa zato ta zemlja pripada nama, zar ne? Verovatno je tako, ali... Neka se konjanici bune. Ko se pobuni, proglasit ću ga izdajnikom. Za kaznu moraće da svu svoju zemlju preda meni. To delo je kao opasan potez. Već ste oduzeli mnogo imanja. Uzeću ih još mnogo. Tako raste moja moć. A konjanici su sve uplašeniji. A šta ako se pobune protiv vas? Konjanici? A to je gomila nesposobnjakovića koji ne umaju ni da se obuku bez nečije pomoći. Njih nikada i niko ne može da okupi. A Zoro? Šta s njim? On je samo usamljena lutalica. On ne može da okupi vojsku. Osim toga, kapetan Ramon ga je sigurno već uhvatio.
Don Alejandro, prijatelju stari. Lepo tebe što si poslao svog sina Diego da nas doprati. Da, koliko sam shvatio, nije vam baš mnogo pomogao oko bandita. A nisam ja kriv. Moj konj se neočekivano pomerio. A ti si ispao iz sedla. To ne sme da se dogodi. Don Alejandro, Zorro se pojavio i oterao bandite. Hvala Bogu zbog toga. Ja! Zorro je glavni. Ja! Ja! Ali Iza misli da je zgodan. Nije tačno. Jeste. Oh, Zorro, Zorro. Ha, bar ste bezbedno stigli. Plašim se da kapetan Ramon može da pravi probleme. Izgleda da mu se sviđa Luisa. Vidi mi zašto. Možda postoji idealno rešenje. Diego, možemo li da popričamo? Da, oče. O čemu se radi? Diego, ja sam star čovek. Vreme je da postaneš odgovorniji i da nađeš ženu za sebe. Dugo smo prijatelji sa porodicom Pulido, pa bi bio srećan ako... U redu, u redu. Ne pravi toliko dramu oko toga. Luisa, moj otac misli da nas dvoje treba da se venčamo, ako ti nemaš ništa protiv... Molim? Diego! Šta? To si hteo, zar ne? Ja sam bogat, ona je lepa, hajde da pređemo na stvar. Ne mogu da verujem. Au, au. Šta to znači? Hoće li da razmisli ili... Bernardo, skloni ga da ga ne gledam. Šta sam sada uradio? Ah, moderni mladići. Problem je što mislim da kapitan Ramon neće da bude ni toliko uljudan. Imali smo takvu priliku. Zorro mi je bio u šaci. Da, gospodine, dok se nije umešao onaj dečak. I to bih mogao da iskoristim. Mislim na njegovu sestru. Ona je prelepa, naredniče. Da, gospodine, jeste. Taj beskorisni Don Diego se umešao. Nije važno. Mogu da primoram Luizu da se uda za mene. Donesite mi goluba, naredniče. Radi ste, gospodine. Don Alejandro je poslao sjajnu gusku. Goluba pismonošu, naredniče. Razume. Guverner je otputovao u Santa Barbaru. Mislim da će da ga zanima ono što imam da mu kažem. Bio naporan dan, Siva. Da, zaista, signorita. Spašeni smo od bandita. Zaprosio vas je bogat mladić. Možeš li da veruješ? On nema pojma. Devojka zaslužuje malo romanse u životu, zar ne? Da, signorita. Siva, reci mi istinu. Kako izgledam? Prelepo, što se mene tiče. Dobroveče, signorita Luisa. Pokušao sam da ostanem po strani, ali to nije bilo moguće. Možda ti treba pomoć. Odbi. U redu je. Sigurna sam da nam senjor Zorro ne misli ništa loše. On je guvernerov neprijatelj. Ako ga nađu ovde, cela porodica će da ode u tamnicu. Ako ga nađu ovde, pogubit će ga. On je svejedno došao. U ovim stvarima srce ne može da bira. Dosta, Siva. Možeš da ideš. Nisam mogao da ne dođem. Ne mogu da prestanem da mislim na tebe. Ja se isto osjećam, Zorro. Siva je ipak u pravu. Najmudrije bi bilo da me zauvek oteraš. Tebe bih poslušao. Moje srce ne dozvoljava da učinim tako nešto. A mom srcu je drago zbog toga. Taj konj zvuči kao tornado. To znači da je Zorro ovde. Ura!
znaš da ovo vodi u nesreću? Znam samo da sam srećnija nego ikada. Onda, ako mi dozvoliš... Niko! Hteo sam na mačevanje. Ha, bilo bi ga da to nisi ti. Ali za sada... Zoro! Vratit ću se, Luiza. Umeđu vremenu, moje misli će da budu uz tebe. I moje uz tebe, Zoro! I moje uz tebe, Zoro! To je bio najromantičniji trenutak u mom životu, a ti si ga upropastio! Hej! Ekselencijo, poruka od kapetana Ramona iz Los Angelesa. A šta javlja? Da li je već uhvatio Zoroa? Nažalost, nije. Kapetan Ramon javlja da je Zoro pobegao vašim vojnicima i pomogao porodici Pulido. Oduzeo sam im zemlju i novac, a oni me još uvek muče. A taj Zoro je najgori od svega. Pripremi moju kočiju. Idemo danas u Los Angeles. Lično ću da se pobrinem za tog dosadnog Zoroa. Kakva noć, Tornado. I kakva žena. Evo, pastuve moj. Da, da, tako si lep. Ni jedna kobila neće moći da ti odoli. O... Molim te, noć je bila tako duga. U redu, znam da sam bio nepažljiv. Da nije bilo Nika, možda bih bio zarobljen. A sada sam suviše umoran za vežbanje. Bernardo, za čoveka koji je nem, ti si najdrskiji sluga kojeg jedan jahač može da ima. Spremi se da budeš kažnjen. Znači, ponovit ćemo jednu od tih seansi, jel tako? Šteta, sviđala mi se ova oprema. Ej, još jedna divlja zabava u Diegovoj hacijendi. Boriš se sa novim elanom, Bernardo. Mislim da je ta siva unela novi život u tebe, a? Tako sam i mislio. Ona je fina žena, Brljivče. Duboko sumnjam da bi mogao da joj pariraš. Da, u pravu si, Bernardo. Treba da se obrijem. Pažljivo, sjaj mora da bude savršen. Da.
Da, to je dovoljno. Lepa uniforma za najelegantnijeg oficira u vojsci njegove ekscelencije. Da, gospodine. Senjorita Pulido neće moći da vam odoli. Tako je, naredniče. A ako pokuša, imam ja i druge mogućnosti. Šta te dovodi u našu skromnu hacijendu? Moj otac želi da ponovo oprobam svoje udvaračko umeće. Obećavam da ću ovoga puta da budem mnogo romantičniji. Onda ćemo da vas ostavimo sam. Hajde, Katalina. Mlad je, bogat, zgodan. Ali je tako trapav. Znam. Senjorita Luisa... Diego, čekaj. Ti si fin mladić, ali moram da budem iskrena prema tebi. Ovo ne može da uspe. Mislim da prema Zorou gajim neka posebna osjećanja. Prema tom otpadniku? Znam da je to ludost. Ali šta mogu? On je tako divan. Zgodan? Da, tako zgodan. Hrabar? Kao lav. Šta onda mogu? Očigledno je Zoro mnogo bolji od mene. Diego, žao mi je. Ne, u redu je. U stvari, sad mi je lakše. To umanjuje sav taj pritisak. Drago mi je što razumeš. Naravno. Ali imam jedan mali predlog. Da? Našim očevima bi bilo drago da misle da je sve u redu. Hoćeš da se pretvaramo? Pa, jednoga dana ću možda da nađem pravu devojku za sebe, pa mi je potrebno malo vežbe. Zašto da ne? To bi bilo zabavno. U redu, samo da se spremim. Don Diego, drago mi je što vas vidim. Draga moja Luisa. Došli ste da mi kažete nešto. Samo da uzmem svoju gitaru. Lepa signorita. Proleće je u Južnoj Kaliforniji. Dok sam dolazio ovamo, okruživao me je sjaj sunca i pesma ptica. Pomislih da nikada u životu neću moći da vidim nešto tako lepo. Do sada, kada pogledam vaše lice, moje srce se jednostavno istopi. Našao sam ovu ružu. Tako je nežna i blistava, bila je najlepša od svih u mojoj bašti. Ali, avaj, lepota joj bledi pred savršenstvom tvoje lepote. Fuj, molim te. Izvini, ovo mi ne ide baš najbolje. Ne, samo ti treba malo vežbe i to je sve, mnogo vežbe. Zbog toga sam ja tu. Samo nastavi. Senjorita Luisa. Kapetan Ramon, šta ovo treba da znači? Biću kratak, senjorita. Mislim da ste lepi i da biste bili idealna žena za mene.
Hvala, laskate mi. Zbog toga, počastovaću vas time što ću da tražim vašu ruku. Čekam odgovor, senjorita. Gubi se. Kapetane, kao što vidite, već imam prosca. Ako to tako može da se nazove, gubi se neznalice, ili će moji vojnici da te uklone. Kapetane Ramon! U redu je, odlazim. Ne želim nevolje. Vidjet ćemo se kasnije, Luiza. Kapetane Ramon, podsjećam vas da je moj otac konjanik. Tako je. A ja vas obaveštavam, senjorita, da je guverner već saznao da je vaša porodica pomogla Zorou da umakne pravdi. Ako se ne udate za mene, senjorita, uveravam vas da će cela vaša porodica da bude uhapšena zbog izdaje. Jesam li dobro razumela, kapetane? Pokušavate ucenom da me pridobijete za ženu. Činim vam uslugu, senjorita. Uzvratit ću vam uslugom. Odlazite! Kako se usuđujete da mi se tako obraćate? Ja sam oficir njegove ekscelencije. A ja pripadam porodici Pulido. Platit ćete mi za ovo. Sam vam da se izgubite, kapetane. Ili želite još neku lekciju iz plesa? Napravili ste najveću grešku. Lakše, kapetane. Zoro! Oficir njegove ekscelencije preti nenaoružanoj ženi i detetu. Naredniče! Zoro je ovde! U napad! Nažalost, vaši vojnici su trenutno zauzeti. Kukavice, pretiš mi mačem, a ja nisam naoružan. Ha, to ste i vi malo preradili. Ipak, da sve bude fair, sklonit ću i ja svoj. Tako je. Zoro! Luiza, upravo sam čuo... Šta se ovdje dogodilo? Kapetan Ramon je hteo da me prisili da se udam za njega. Ali mu je Zoro isprašio tur, bukvalno. Ne. Ovo je propast. Oče, šta nije u redu? Čuo sam da guverner dolazi u Los Angeles. Kada vidi ovo, joj, optužit će nas da smo izdajnici i zatvorit će nas zauvek. Karamba. Zoro, šta ćemo sad? Tvoj otac je u pravu. U ovoj hacijendi više nije bezbedno. Morate da pobegnete u misiju. A šta ćeš ti? Ja ću da sprovedem jedan svoj plan. Nadam se da će da upali. Tornado, napred! Konačno! Kapetane, jeste li dobro? To maskirano čudovište me je posljednji put namagačilo. Objavite svima 1000 zlatnika onome ko uhvati Zoroa. Živog ili mrtvog? Radije mrtvog. Razumem! Molim te, pođi sa nama. Ne, Katalina. Ovo imanje je posljednje što imam. Ja sam konjanik
i neću više da bežim. Oče, molim te. Ja hoću da ostanem. Ne. Idite sada i čuvajte se. Moje srce će da bude uz vas. Santa Maria, 1000 zlatnika. Ako svi krenemo u lov, brzo ćemo da uhvatimo Zoroa. Bićemo bogati, svakako bogati. Guverner dolazi lično. Kogod da uhvati Zoroa, imaće dodatne poene kod njegove ekscelencije. Idemo u lov na tu lisicu. Zoro! O, pogodio si iz prve, Don Jose. Znam da svi mrzite posao, pa sam hteo da vam olakšam. Čak se ne trudite ni sebe da odbranite od guvernerovog tlačenja. O čemu pričaš? Mi nismo izdajnici kao ti. Nije ni Don Carlos, a guverner mu je oduzeo svu zemlju. On se protivio guvernerovim naređenjima. To su surova naređenja. Zar ih vi podržavate? Osim toga, znate da guverner traži svaki izgovor kako bi nekome oduzeo imanje. Sve će da vas dočeka njegova pohlepa, osim ako se ne udružimo. Vas trojica, na onu stranu. Mi ćemo ovamo, možemo da ga uhvatimo u zamku. Da, amigo, to je već nešto. Samo nastavite. I ko zna, možda postanete i heroji. Pa, ode 1000 zlatnika. Da, ali mislim da smo postigli nešto više. Da, guverneru, nažalost, to je istina. Don Carlos i njegova porodica su izdajnici. Udružili su se sa Zorom protiv vaše vlasti. Znao sam da sam prvi put bio previše blag. Sada će cela porodica Pulido da plati. Vojnici, na konje! Ovde ste bezbedni, senjora Pulido. Imate zaštitu crkve. Ali moj muž, ko će njega da zaštiti? Taj glupi ponos. Za ovo treba da čuju i drugi. Kreni. A? Dobro večer, prijatelju. Don Alejandro, ne možeš da ostaneš ovde, zar ne vidiš da dolaze vojnici? Vidim samo hrabrog čoveka koji želi da brani pravdu. Odlučili smo da mu se pridružimo. Sve će da vas optuže za izdaju. Oduzet će vam imanja. To bi se i onako dogodilo. Guverner koristi svaki izgovor da bi ugrabio što više moći. Ali tvoj sin... Diego može da koristi iznenadno siromaštvo. Možda će to od njega konačno da napravi čoveka. Hajde, prijatelju, mi smo još uvek konjanici. Hajde da se borimo za pravdu. Samo nas trojica. Četvorica, Don Alejandro.
Zoro? Osjećam odgovornost zbog vaših nevolja, Don Carlose. Ako mi dozvolite, spreman sam da žrtvujem život zbog vas. Zoro, ti se dugo boriš protiv nepravde i braniš bespomoćne. I ja verujem u tu borbu. Mi također. Biće nam čast da se boriš na našoj strani. Onda, učinimo to. Evo izdajnika, u napad! Natrag u kuću! Tamo ne mogu na konjima! To mi se sviđa! Zarobljeni su kao pacovi! Pacovi imaju zube! Dođi po nas! A šta čekate? Zgrabite ih! Hoće da spale Don Carlosovu hacijendu! Zoro je govorio istinu! To može da se dogodi svakome od nas! I hoće ako guverner nastavi po svome. Malo sa vrha. Don Alejandro, molim vas, predajte se. Ne želim da vas povredi. Ti si dobar čovjek, naredniče, ali služiš zlom gospodaru. Hvala, senjor Zoro. Hacijenda je u plamenu. Predlažem da se vi i vaši ljudi povučete dok je vreme. Hvala, Zoro. Vojnici, povlačenje. Neka plamen obavi naš posao. Kapitane, Zoro i tri konjanika su zarobljeni unutra. Šta je sa tom porodicom? Gde su Luiza i ono derište? Ovde nisu. Gospodine, porodica Pulido je viđena kako ide prema misiji. A, tamo traže utočište. Ne na mojoj teritoriji. Ta zemlja je bogata. Ako fratar Felipe krije izdajnike, oduzet ću i to imanje. Jesi li čuo to? Hoće da oduzme i sve to zemljište. On neće da se zaustavi. Osuđeni smo na propast ako odmah ne krenemo. Napred! Zoro i konjanici sada ne mogu da pobegnu. Neka izgore. Vojnici, na konje. Idemo u misiju po ostale izdajnike. Živ je, slušajte. Vojnici odlaze. Misle da smo osuđeni na propast. Plašim se da su u pravu. Još uvek postoji nada, Don Alejandro. Potrebna vam je snaga. Iscrpljen sam. Pravi starac. Samo želim da moj budalasti sin Diego jednom bude kao ti, Zoro.
Onda ustani, Don Alejandro. Zato što je to moguće. Santa Maria! Ti si znao? Treba mi vaša pomoć. Imamo nedovršen posao. Uz tebe sam. Zoro, sine moj. Tornado, ovamo! Izvini, Tornado. Bilo je hitno. Otvorite kapiju u ime njegove ekscelencije guvernera Kalifornije. Ovo mesto je utočište, kapetane. Ne još dugo, fratre. Ako ste udomili izdajnike, na ovom mestu ću izgraditi svoju novu hacijendu. A sada otvorite. U ime mira? Neću. Onda ću u guvernerovo ime ja to da učinim. Vojnici! Pripremite top! Paljba! Beži! Vrata su otvorena, Ramon. A sada izvoli. To derište. Vojnici, uhapsite ih sve. Senjoritu dovedite meni. Zoro! Da! Kapetane Ramon, čuo sam da senjorite ne mogu da odole uniformisanim muškarcima, ali nisam imao pojma da ovoliko vojnika treba da ih ubeđuje. To je Zoro! Kako je moguće da je još živ? Odgovor je prost, guverneru. Kapetan loše obavlja svoj posao. Ovo je već treći put da sam mu pobegao. On je varalica i kukavica. Da li vam je rekao kako je dečak napravio rasulo u njegovoj vojsci? Pse, to lažljivo! Budimo iskreni, kapetane. Vi ste nikakav komandir. Osim ako niste spremni na dvoboj. Jedan na jedan. Vojnici! Kakva kukavica! Hajde, Ramon. Čuo sam da si vešt sa mačem. Hajde da vidimo ko je bolji. Ovde i sada. Ili se plašiš poraza? Ramon, nemoj! Prepustite to meni. Taj otpadnik mi se posljednji put rugao. Sada ćemo to da rešimo. Strelče, da popričamo. Spremi se da umreš. E, reci mi kad završiš sa razgibavanjem. Pse to prljavo! Zoro, molim te, ne moraš to da radiš. Šališ se? Zoro, navali! Da, pokaži mu, sredi ga. Šta god. To mi je i namera.
Zar to nije romantično? O čemu pričaš? Pa znaš, mesec, zvezde, nas dvojica sami na krovu. Zoro, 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 Zoro. Katalina, moja porodica! Oče! Dragi, živ si! Da, ali koliko još? Gde je Zoro? Tamo! Mač vam je sve teži, kapetane. Tvoj život je sve kraći. Uskoro će da te zaborave u Južnoj Kaliforniji. Zaista. Onda bolje da ostavim svoj znak dok mogu. O, samo još nešto. Evo, sad je bolje. Šta? Ne možete sada da odete. Slavlje treba da počne. A sada, kapetane, opozovi svoje ljude. Izdaj naređenje, odmah. Naravno. Strelče, pali! Ups. Zoro, pazi! Ole! Platit ćeš mi za ovo, Zoro! Dosta je bilo. Vojnici, uništite ih sve. Odmah. Stanite! Šta ovo znači? Sklonite se, budale maskirane. Ne, vaša ekscelencijo. Došli smo da vam kažemo da je borba gotova. Kao i vaša vlast i teror u Južnoj Kaliforniji. Šta? Sedam maskiranih konjanika misli da može da me porazi. Vojnici, pucajte! Stotine ljudi, vaša ekscelencijo, rančeri, brđani, seljaci, a ima još na hiljade takvih. Šta hoćete? Naši su zahtevi prosti, vaša ekscelencijo. Vratit ćete imanje Don Carlosu. Ponovo ćete da mu sagradite hacijendu i predat ćete Don Alejandru kontrolu nad Južnom Kalifornijom. On će da upravlja u vaše ime. Don Alejandro, izdajniče, naredit ću da te bičuju, ja ću... A, vidite li kako je kada vas tretiraju kao psa? Konjanici su se udružili. Imamo mnogo više ljudi nego vi. Mi upravljamo Južnom Kalifornijom, a ne vi. Ako ikada pokušate da ponovo gnjavite naše ljude, dojahaćemo na severu Montere i izbacit ćemo vas sa vlasti. Ha, tako je, oče. Vojnici, naređujem vam... da se povučete.
Niste čuli moju poslednju reč, Don Alejandro. Za vaše dobro, bolje da jesam. Odlazite. Naredniče! Hvala, amigo. Spasio si život mom sinu. I on je meni. Adios, senjor! Zoro! Luisa! Zoro! Tako mi je drago što si bezbedan, ali... A šta je, Luisa? Izgledaš uznemireno. Srce mi se cepa. Moje osjećanja prema tebi su snažna. Ali me vuku i nekom drugom. Ha, sigurno je rekao nešto ovako. Našao sam ovu ružu. Tako je nežna i blistava. Bila je najlepša od svih u mojoj bašti. Ali avaj, lepota joj bledi pred savršenstvom tvoje lepote. Ha, tako nešto? Kako si... O ne, o ne, o, bolje da nisi. Oh, oh, oh. Diego! Ti, ti! Šta? Šta sam uradio? Misliš da to može tako? Misliš da ću sada da ti padnem u naručje? Reći ću ti nešto, senjor. Nisi ni počeo da mi se udvaraš, a morat ćeš dobro da se potrudiš. Od sada želim mnogo romantike, mnogo avanture i... I? I da budeš dobar prema mom bratu. Ne razumem. Volela je dvojicu različitih ljudi, a obojica sam ja. A sada je ljuta na mene. Hoću li ikada razumeti žene? Pokušat ću da ti objasnim, sine. Nećeš. Naravno, guverner je učinio ono što su konjanici tražili, a nije ni imao drugog izbora. Vratio je ono što je opljačkao i ponovo sagradio haciendu mom ocu. Jer znao je da ako to ne uradi, Zoro će ponovo da dođe. Tako je. Tonska obrada Studio S, produkcija Kre Art Iva.